Očekalo se prvo usaglašavanje projekta, dakle da se precizira šta ostaje za tu drugu fazu, najveći deo posla ostaje za drugu fazu, sprovođenje javne nabavke, ozbiljne nabavka, rokovi su naravno dugački, izbor izvođača, provera njihove dokumentacije, potpisivanje ugovora i došli smo sada u trenutak kada bi radovi trebali da počnu. Sada su ostali još neki tehnički detalji u vođenju u posao, prijava radova i tako te neke stvari. Ja zaista očekujem da vrlo brzo, kad kažem vrlo brzo, mislim... Šta znači to vrlo brzo? Znači svakog dana da se dostavi od strane izvođača dinamika radovi, da se jednostavno počne sa radovima. Mi ćemo tu biti nadzor za jedan deo poslova koji je u našoj ingerenciji za građevinske i vodovodni kanalizacione radove i naši zaposleni koji će biti nadzor su spremni naravno da krenu sa svojim aktivnostima po tom pitanju. Novi izvođač je onaj stari? Izvođač je, da, CB Invest. Da, izneš. Tako je. Iznos za drugu fazu je oko 3 miliona eura. Dakle, nabavka je sprovedena, jedan izvođač je bio podnio dokumentaciju i sa njim je potpisano ugovor. Teško je u svakom slučaju, pogotovo vama da kažete, ali hoćemo li se kupati idućeg leta na otvorenom bazenu? Pa znate kako, ja sam rekao da je finansiranje trogodišnje izvođenje radova se očekuje ove i sledeće godine. Vidjet ćemo sada, ideja je da se pristupi najpre izradi samog bazena, a onda i okolnih sadržaja, tako da je moguće, sad ne mogu ja da o tome da govorim, još radovi nisu ni krenuli da prejudiciram, ali uglavnom kad smo čekali toliko, sad čekat ćemo i ovu godinu i verujem da ćemo, ako ne sledeće, tamo ne naredne, moći da se kupimo na našem bazenu.